Pa mi imamo iste muke kao što imaju sve zdravstvene ustanove u Srbiji, većina u principu. A što se tiče kadrovske obezbeđenosti, mi imamo, da kažem, povoljan kadrovski plan, ono što je, da kažem, osnova za svaki dom zdravlja. Evo, manjkaju ljudi? Pa vidite ovako. Koliko vas ima? Trenutno ima 92 zaposlena radnika u domu zdravlja. Koliko je lekara? Od toga je 20 lekara. Koliko na celu opštinu to ide? Imate ono... Pa opština, sama opština ima 10.000 stanovnika, znači sa 20 lekara, gde spadaju i stomatolozi i delimično, znači svi ovi specijalisti koje smo pobrojali, uključujući ginekologa, pedijatra, pneumoftiziologa, internistu, tako da ja mislim da je kadrovska struktura trenutno što se tiče lekara na solidnom nivou. Ili vam nedostaje neko? Tražite zapošljavanje? Mi smo, znači, prošle godine kada sam ja stupio na dužnost, tražili izmenu kadrovskog plana, s obzirom da je bilo nešto prethodnih godina dom zdravlja uskraćen za određene stvari. Ja sam tražio izmenu kadrovskog plana i nekako smo se izborili za tu izmenu. Mi smo možda u desetak domova zdravlja u Srbiji koji su dobili kadrovski plan za 2015. godinu. Mm-hmm. Mi smo po tom kadrovskom planu i dobili dva lekara više, tako da smo i dobili saglasnost na osnovu, ponovo kažem, tog kadrovskog plana, saglasnost vladine komisije za novo zapošljavanje dva lekara i tokom početka, u stvari, ove godine smo zaposlili nova dva lekara. U međuvremenu smo dobili saglasnost za jednog vozača sanitetskog vozila i stomatološku sestru, jer tu smo bili, da kažem, uskraćeni, tako da smo sad neka udarna mesta i nešto što je bilo, da kažem, hitno pokrili i sada da funkcionišemo bez problema. Što se tiče specijalizacije? Što se tiče specijalizacije, mi trenutno imamo na specijalizaciji iz pedijatrije jednu koleginicu, imamo iz ginekologije na specijalizaciji, što znači imamo dva lekara na specijalizaciji. Jeste zadovoljni time? I to je neki tempo koji se godinama prati, odnosno to je nešto što ne ugrožava rad ostalih službi u domu zdravlja i verujem da će da se taj trend i nastavi u narednom periodu. Kakva organizacija rada? Ovde ne vidim da ljudi čekaju, funkcioniše sve dosta dobro. Mi na pedijatriji konkretno niti zakazujemo, niti vraćamo pacijenta. Sad ovaj novi način. Ovako radimo, znači, od kako sam ja ovde, radimo, svi koji dođu budu primljeni u nekih 10, 15, 20 minuta najkasnije, znači budu primljeni, sagledani i vraćeni zadovoljni ili nezadovoljni. Vi ste takozvana primarna ustanova, kakva je saradnja sa sekundarnom ustanovom? Sa opštom bolnicom Pirotu? Od uvek mislim da imamo izuzetnu saradnju, ne mogu da kažem za prethodni period, ali u ovom, da kažem, prethodnoj godini, od kako sam ja na toj funkciji, imamo izuzetnu saradnju. Nema nikakvih problema, prijemi, ne, sve ostalo? Ne, nema nikakvih problema.